Ekipo, dobrodošli u novi video na Đot Freestyle kanalu. Još jedan crossbar challenge sa čovjekom koji je mene pobedio. Danas je sa mnom tu Jovelja, koji će danas da izgubi crossbar challenge. To ćemo da vidimo. Ali nešto bi mogao bi da me pustiš jedan. Znači, sanjao sam te, čovječe, nisam mogao spavam, nisam mogao da jedem, nisam ništa mogao zbog tebe. Ajde da vidimo ko će ići prvi. Igramo papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, tako smo i prošli put. Makaze, makaze. Ti biraš ko će da ide, da. Ti. Pet pokušaja Đota ima, mislim da će da pogodi jednu. Ovo ću ja da radim. Ovo ću ja da radim. Ima da džiram kosilicu, pošto ne znam šutiram. Jedna! Ali, idemo! Krenuo, ti snimaš njega, a ne mene, kako gađam preče. Dve! Ništa. Slaba. Ništa, ja sam zadovoljan sa dve. Dva od pet, nije loše, ja moram pomognem da skupim lopte. Moja prognoza, jedna od pet. Ništa. Za malo. Jel nije bila? Nije bila. I to je to, moraš obje da pogodiš. Ništa. Ljudi moji, ovo se ne dešava! Pušta me, znači 100% sigurno da me pušta, zato što je ovo prvi klip sa njim na mom kanalu. Prvi crossbar challenge, a na Zvezda Kicu me pokida uvek. Runda broj 2, 1-0 vodi moj kolega, poznati kao Đota. Kolega YouTuber. Imaš taj rad, znaš, obično futbaleri kad im daš kameru, oni su kao ne. Šta misliš, koliko ide prečke? Pa, s obzirom da si pogodio prvu seriju 2 puta, to ti je mnogo, sada ćeš jedno. A, znači tako? Uvrede na moj račun. Daj. Uvrede na moj račun, a? Uvrede na moj račun! Jao, a duva vetar, ovo se važi, realno, ovo bi se važilo. Ovog u mom studiju ne bi bilo, znaš. I posljednji pokušaj. Dva? Krenuo sam da kažem tri od pet, ali, nažalost. Pazi kakav kadar ja hvatam sad. Kad će mi daš kope? Ako me pobediš, dobijaš kope. Ako te pobedi, dobija kopačke, a? Ovo je primamljiva ponuda. Moja prognoza je 2 od 5. I kopačke na mojim nogama. Samo mi reći koji broj nosiš, izvini što te prekidam. Ja nosim isti, moraš da pogodiš. Kaži u isto vreme. 3, 2, 1, 4, 2. To je to, može! Idemo. Ne mogu da verujem. A mogu bi već da skinuješ levu, pošto znam da neće biti ništa od ovoga. Ne! Dva puta, su ove dve prečke. Da li su ovo dve prečke? Studija šta kaže? Sad kad igra u nešto, onda kao nema. Studija klima glavom. Klimi kamerom. Što klima glavom? Ne, klimni ne. Ja te plaćam, ne on. Ne, viš da je rekao ne. Ništa. Idemo dalje. Dobra. Ne, jel moguće? Ništa. Idemo po tri šuta sad. 0 od 3. Da ti ne uživam kopačke, treba će ti. Tako je, vetar mi malo pomaže ili... Odmaže, vidjet ćemo sada. Posljednji pokušaj. I 0 od 3, treba samo da pogodim jednu, mislim da... Realno, rekao sam 0 od 3, morao sam da ispuštem dogovor, znaš, da ne bude došlo da mu uzmem kopački. Dobar gol, ali to se oduzima. Oduzima se. I ako pogodiš ovo, pobeđuješ, mada to važilo za obe lopte pre toga. Ništa. Tako je, majke! Ne, jel mogu? Bravo! Tako je. 1-1 u rundama, runda broj 3 kreće sad. Ne, jaka. Jaka, osjeti to odmah. I dobra. Ne! Dobra. Dobra. Vidi se odmah kada je jaka. Loša. I posljednji pokušaj. Dobra. 2 od 5, 1 od 5. Ne! 1 od 5. Mislim da imam velike šanse. Evo, znaš kakav ću kadar da ti snimim sad, gle ovo. Jo! Ništa! Tako prečka. Je! Prečka, nismo čuli. Ja mislim da nije. Morat ćemo da proverimo. Challenge, pošto je klip, naravno da nije prečka. Nije prečka! I posljednji šut, da li gubi ili pobeđuje? Otiže iznenačenje. Ma jel mogu? Kada je najbitnije? Zna da se nosi sa pritiskom, mladi Joveljić. Pritisak 200 sa 100!
A ja ne osjećam to. Jedan u rundama? Po tri. Po tri. Pošto je nerešeno, da. Po tri, evo sklanjamo, izvini. Nadam se da će sve ostati u golu, da ni jedna neće da se vrati. Vraća se! Vraćaj, vrati se, bre! Zamalo da se vrati, ali bezuspešno. Ovo, pogledajte, ovo je njegova realnost. E, vređamo se, e, vređalica! Jel vređalica? Radi, ja nikad gore prečke ne šutiram nego kad sam s njim. Ne, ja ću sad samo da sedim i da gledam kako me pobeđuje. Samo malo vamo, molim vas. Smetam ti, a? Ajde, izvini. Znaš kako lepo, znaš kako si lepo ovdje? Ne možeš da veruš. Ne. Ništa, sviđa mi se ovo. Nastavi tako. Nemoj sa mnom. Tako je, bre. Sada i možemo da se sprdamo. Ne mogu da veruš. A poveo sam 1-0. Šta, ko će prvi šutira? Znači, to je verovatno taktika, mora da prvi šutira. Sada ti prvi ideš. Moja prognoza je iskrena za ovo 2 od 5. Opet, ali vidjet ću. Ništa. Ne. Jaka. Idemo dalje. Ne. Jaka, dobro je. 1 od 5. A su neki bolji dani, 2 od 5 ne bi bilo ništa. Ali sad? Sad je diskutabilno. Iskreno kaži ljudima da si mi rekao da te prvu seriju pustim. Ma šta? Gledaj što će sada mi oduzme i poštenu seriju, ja ne mogu da verujem. I jedan od jedna. Te. Jedna? Ne, da mi smetaš sad. Gurni je tamo. Ne jedan od pet, nego jedan od jedan. Jedan. Ništa. I 2 od 5. Čekaj. Ako možeš da ugasi kosilicu za ovaj trenutak tišine. Ovu koncentraciju kod ovog da šuta. Da sad, do 3 pokušaja, 2 puta je pogodio, verovali ili ne. I? Ne znam. Ne znamo. Pitaćemo VAR. Vratila, gleda. Staja, šta mi se vraća? Krzla! Treća runda, po 5 šuteva. Jovelja, pošto si naljutio? Što si naljutio? Što si naljutio kameru ovde, e? Peta finala runda. Ja mogu i levom nogom da gađam ovo. Levom? Da. Evo ja ću gađam levom. Može. Pa ko bude bolje? A ja levu ruku samo koristim, noge nema uopšte da znaš. Da, kvačila sam. A nema više kvačila, sad automatik. A izvini, automatik voziš. Automatik je sad. Ranije kad sam imao Porsche, onda je išlo. Da, čuveni Porsche. Ništa, finala runda, levom nogom. Runda broj 5. Mislim da će mi dobiti ovdje. Mislim da je kačela. Jeste. Da je kačela? Mislim da jeste. Okej, okay. Jedan od jedan. Ma nemoj da me sprdaš. Ne. Ovo ne mogu da ti računam, izvini. Ova nije bila, stvarno. Brate, što nisi gađao levom nogom? Jao, taman sam 3 od 5. Vidim da je pretrčao, da je otišao. E, pa ti misliš da ja neću pogoditi levom ništa? Zato sam izabrao njega jer me 2 put pobedio. Evo, nek bude sad i 3. put. Ovo je lagano moglo 5 od 5 da bude, znaš? Da ću levom da šutim. Stvarno možeš desno da gađaš. Ali... Nije, stvarno nije. Ma ne, mnogo su lagane ove lopte, nemo. A uhvatio me na foru. Ove dve lopte. A uhvatio me na foru. Ovo bolje sam gađao levom. Pazi, ja možemo glavom da se takmičimo ko više može da je žonglira. A spremio se već kad bude odlazio u neki veliki klub, znaš, na promociji, ono? Eto, možemo da se dogovorimo oko toga. Ti me sljedeći put pustiš da dobijem prečke, ja te naučim neki trik da kad odeš... Ne! Seći, ovdje neće biti. 50 sam. Ćeš odavde? Može. Stao sam na 1, 2, 3, 4. Mora da nastavim. Da li ćemo? Gledaj. Jesi spremni? Objasni mi, molim, da stavio. Gle, evo. Znači, ja sam pogodio 51. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ali znaš da brojiš na sitno, bro? 14, 5, 6, 7, 7. 14, 5, 6, 7, 7.
3, 6, 50, 51, 52, to je dovoljno 40. Za pobjedu. A, verovali ili ne? Ekipu, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali u mom trećem porazu od ovog čovjeka. Samo kaži rezultat koji je bio. 3-2 za njegu pobjedama i 3-0 u ukupnim pobjedama jer me je dva puta dobio na zvezda kicu. Jel ima posla, šefe, mogu da te zamenim? E, ja ću da čupkam travu ovako iza tebe ću ja da idem. Ne čuješ me, a? A možemo prečke da gađamo. I ovaj da je mnogo dobar za mene. Ništa, a? Evo, pomoći ću ti malo. Evo, pomogao sam. Zapam ti to ako budeš teo da... Hvala ti, Olja. Sve najbolje. Pa se vidim. Također, čekaj da mi vratiš mikrofon, ne možda mi kradeš mikrofon. Ja razumijem da futbaleri možda nemaju, da youtuberi imaju. Što ja pričam, ajde vidimo se, bez pozdrav.